Mesto odakle krećemo večeras je Beli Potok, odakle piše Voja Radovanović. Priče iz samoposluge. Pričam jutro s komšija Bože u samoposluzi. Ovo više ne može da se izdrži. Hoću da kažem ili ću da puknem. Kome? Začuđeno pitam, a on sav za japure nastavi. Kako kome? Pa premijeru, reći ću sve u lice i šta mislim o reformama, šta o platformama, šta o umanjenim penzijama, platama, šta o uveđenom porezu, šta o maketama, šta o ruskim raketama, šta mislim o vremenskim kapsulama, šta o pilulama koji nema u apoteci, o kamen temeljcima, stranim savjetnicima. Šta mislim o svečanim otvaranjima i svečanim zatvaranjima, ma svečano mu kažem u lice. A ti znaš kakav sam ja, bez dlake na jeziku. Nema kod mene trte mrte, nego samo ono prvo. Iako ćemo pravo, to je mi lični čin građanske hrabrosti. Toliko dugujem sebi. A kad misliš da će da ga vidiš? Usudi se da ga prekinem. Pa sad, ja mislim da će to biti u subotu. Žena treba da ode sa decom kod njenih, pa ću onda moći da zaključam stan, spustim roletne, uključim televizor i zaberem neki od TV kanala. Da se ja nešto pitam, ja bih ove što se pitaju da li ćemo preživjeti reforme ubaci u emisiju Da, možda ne. Ove što prelazi stranke u stranku emisiju Tvoje lice zvuči poznato. Ove što su 30 godina u politici i još nisu ušli u parlament u emisiju Nikada nije kasno. One što se još sećaju para sa Kipra u emisiju Srpske misterije. One što još nisu pronašli koalicijonog partnera u emisiju Potraga. One što se pitaju pošto je cena kvadrata stana u krugu dvojku u emisiju Kvadratura kruga. One što se pitaju koje još ide da gleda utakmice domaće fudbalske lige u emisiju Ide Mile, a u farmu baciti one što još mogu da nose farmerke. Dok ove što su bez para obavezno baciti u parove. Dakle, zaključuje mudro naš Voja Radovanović. Naš problem je taj što nismo postavili prave ljude na prava mesta.